Imali smo prilike danas da čujemo u raspravi o pojedinostima kako se ovim zakonom uređuje dobrovoljno davanje organa. To nije tačno. Ovim zakonom se uređuje obavezno davanje organa, to je doniranje. I to je ono što je problematično i nema veze što postoji bilo koji drugi primer u Evropi da funkcioniše pretpostavljena saglasnost, to ne znači da je to dobro. Pretpostavljena saglasnost u zakonu o transplantaciji organa jeste represija nad građanima i nepoštovanje njihovih ljudskih prava. Ovaj zakon posmatra građane Srbije kao resurs, ne poštuje njihova prava i njihovu ličnost. Organi nisu stvari, organi nisu predmeti, organi su sastavni deo čovekove ličnosti. I prema građanima treba da se izvršna vlast ponaša, a ne kao nekim resursima potencijalnim izvorom organa. Pitanje je samo vremena kada ćemo razmišljati o tome da li ovi organi mogu možda da se izvezu negde. S druge strane, ono što je najveća nebuloza u celoj ovoj raspravi jeste, mi tražimo poverenje građana Srbije u zdravstveni sistem i u zakon o transplantaciji. Čuli smo ovde kolege iz vladajuće većine, mnogo ima lekara, svaka čast pobedili ste na izborima, a zašto onda tražite poverenje građana u zdravstveni sistem, a na mesto ministra zdravlja stavite čoveka kojim je nadimak doktor smrt? Ne Kolega Šešelj, on je ovde gospodin ministar Lončar, a nadimke izvolite na konferenciju za štampu, pa kažite.